Drage moje drugarice, danas putujemo u egzotične krajeve i spremamo nešto pikantno, aromatično i neverovatno ukusno. Kod nas bi ovo jelo moglo da se nazove i pileći paprikaš, ali zahvaljujući začinima koji se ovde stavljaju, ovo je potpuno druga dimenzija. Svi sastojci su lako dostupni u našim marketima, a ono što ovo jelo čini ovako jedinstvenim je kombinacija ovih začina i mogu slobodno da vam kažem da će posle ovog jela sve ostalo biti bledo, ravno i neinteresantno. Ostanite do kraja da vidite kako se ova divota sprema. Prvo ćemo na malo ulja da ispržimo crni luk. Ukoliko nemate crveni, može i običan. Ovo je ta fantastična kombinacija koju ćemo da koristimo za spremanje našeg jela. Sve ćemo to zajedno da sipamo u ovo divno jelo koje se sprema u jednom loncu, što je dodatni plus. Dodat ćemo i fino isfiletirano pileće belo meso. I to ćemo sve lepo da razmešamo, zatim dodajemo đumbir i beli luk, koji će ovo jelo još dodatno da podigne. Dodat ćemo i nekoliko krupno isečenih krompira, dodat ćemo jednu papriku, može i smrznuta ili sirova, zavisi šta imate. To ćemo sve da promešamo još jednom. Dodat ćemo jednu kocku za supu, ukoliko nema, poslužit će i obična so i sada nalivamo sa vodom. Koliko dogrezne. Ja sam ovde dodala i jedan štapić limun trave, ali ukoliko je nemate, dodajte malo rendane korice limuna. Jelo se krčko 20 minuta. Dodat ćemo soli po ukusu. Pustilo je divne arome, neverovatno miriše i dodat ćemo na kraju i jednu konzervu kokosovog mleka. Ukoliko je nemate, može da posluži i obična pavlaka za kuvanje. Ostavit ćemo još 10 minuta i možemo da serviramo ovaj naš indijski paprikaš. Se servira sa malo kuvanog pirinča, a ukoliko naginjete ka hlebu, možete i tako da ga poslužite. Ovo je kari ili paprikaš koji vas teši, umiruje i čini da sve vaše ćelije budu radosne. Napravite ga, probajte. Obećavam vam neverovatno iskustvo zato što je prepun začina i aroma. Pišite mi kako vam se sviđa. Lajkujte ovaj kanal i prijatno.